igrao si košarku onu, pa onda basket. Znam da ste ti Raške, koje tu još bio, harali i bili najbolji na svetu jedne godine. Kažete za basket? Da. Pa Raške mi je bio, Raške mi je bio veliki konkurent i rival. On je igrao za Zemun. Da. A ja sam igrao za Olim, se zvala ekipa, a na svetskom nivou smo se zvali Beograd. I mnogo smo imali duela. Onako bili smo bar s tim što je mislim na svetskom nivou on pravio veće uspehe od to jest njegova ekipa veće uspehe pravila od moje. Ali recimo kad bi se izvukle pobede i porazi, mislim da smo tu bili recimo egal. A sad ste zajedno u pobedama. Jeste. I ono, baš smo postali super prijatelji i ovaj, mnogo volim njega, njegovu porodicu. Guramo se, podržavamo i tako idu neki čudni putevi. Bili smo rivali, sad smo saigrači, kolege, prijatelji.